Nedelja. Grupa Queen i Show Must Go On. Pa, generalno si mi dala pretežak zadatak. Ovu sam bukvalno izabrao ne kao moju najomiljeniju pesmu, stranu, nego možda kao pesmu koja ima najviše simbolike. To je pesma koja mene pre svega vezuje upravo za neke i lepe dane i lepe trenutke. Čovjek koji je često znao da pomiri ljude koji su ultra rockeri i ultra narodnjaci. Kad krene Toza, svi smo za Tozu. O muzici i pesmama koje voli. Priča, kompozitor, tekstopisac i aranžer. Saša Milošević Mare. Oči jedne žene je pesma koju sam od uvek prepoznavao kao nešto što meni jako prije. Ako se oči ne prepoznaju, sve ostalo je kozmetika, manje više. 3 note. Nedelja, 19 časova, RTV 1.